Dobro jutro, poštovani gledalci. Mi nastavljamo sa našom emisijom. Vi gledate emisiju Ne gledam ti ja to. Ja sam Milica i ušla je naša prva gošća. Gde se ona pojavi? Tu mora da bude red, rad, disciplina. Mora sve da bude caka, paka. Mislim da vam je dovoljno da znate da je to u pitanju. Jack me! Dobro jutro, dobro, dobro gošća! Jutro. Dobro jutro, Goco, kako si mi? Dobro sam. Lepo izgledaš. Boje si li poklopila ove zimske pastelne, što kažem? Pa da, da, to, da mi se slažu s boje očiju, znate. Boje očiju, da. Smršala si, zaista. Pa jesam malo, da, puno sam, znaš, ja u pokretu. Dovela si liniju do savršenstva. Pa nisam, da, ne, ne, nikad nisam ja tu vodila. Uvijek kad više radim, onda malo smrša, sad sam babu u pokretu, renoviram da. Oko kuće. E, pa to renoviraš. Svašta nešto radim i tako. Kuće u Kačarovo, mi smo hteli da dođemo da uredimo jedan s tobom, da napravimo jedan, da kažemo, prilog, da malo mi ti pomognemo da radimo. A ti si rekla ne, kad se završi onda možda dođete lepo. Ne, zato što ima stalno problem sa nekim majstorima, pa onda bude dar maštu. Znači, s kojim majstorima imaš problem? Ma veze s kojim nisam imala. Sa molerima, sa... Moleri, moli, sve živo. Jer kasne ne dolaze. Kasne ne dolaze, neće da se jave. Uzmu pare unapred, gde ovo? Pa napred urade, pa ne urade dobro, pa onda se svađamo, pa onda tako. Pa onda daj sliminki piva. Pa daj pivo, pa ha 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 hi hi hi, pa daj pivo, ha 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 hi hi hi. I za jebu stvar. Sve ćemo, lako ćemo, ovdje ćemo goblen, ovdje ćemo... Tako da sve sam se sad naučila, Boro. I kako se hobluje parket i kako se radi LZ Traventino, sad ću da radim. Traventino sama radi? Sad sam vidjela kako je radio majstor, sad ću ja sama da radim. Gledala si, pratila. Kako se zida, da. Kako se zida? Kako se zida, kako se malteriše, sve živo sam sad naučila. Ti si ko ja, sve što vidiš odmah radiš. Što mi oči vide, to mi ruke rade. Čekaj, ali bi mogla da stavljaš i crep? Pa da ti kažem, to planiram na... Proleće, prvo da zidam sama Smederevac, to planiram. Kako Smederevac? Lepo šporedna, pa ploče da stavljam, pa vidjet ćeš šta ću da... Da ga sama za napolje? Sama, da napolje, da. Da ga uokviriš? Špored, roštilj, sve to planiram od švapskih cigli. Ouuu. Sama to radim. A koliko ti je dvorište sad? Znaš šta, mnogo toga sam radila, kažem da sam snimila sve šta sam radila. Idu dve ovako cigle i jedna ovako. A koliko ti je dvorište, Goca? Pa veliko, Boro. Imaš 10 starija? Ima. Ooooo. Ima da se radi, da se kosi trava. Da se radi, da se kosi, da. Hoće biti jedan zemba. Hoćeš neki bazen da napraviš? Hoću da planiram, da. Planiraš i bazen? Na proleće, da. Hoćeš i to sama? Pa to neću sama, to će morati neko da iskopa, ali doći ću najvrlo... Bagen, ali ćeš ti da govoriš, hoću takav, hoću to, morati. Najvrlo, ne znam, vidjet ćemo još. U, s tim bazenima, ti kažem, scenama su... Da. Bolje uzmeš onaj montažni uklip. Moramo jedan god sve to pre nego dok si u radovima, samo nekim, eto, da kažemo, malo da dođemo, da snimimo dok si ti u radovima, da mi malo radimo, da ti pomogne. Da vidite šta se sve tu radi. Da vidimo šta se sve tu radi. Mnogo sam uradila za 3 mjeseca. A šta si ne radila? Šta nisam radila? Pa menjala sam spoljnju stolariju, unutrašnju sam ja sama farbala. Sama? Da, 2 kupatila ima, to sam renovirala i ta 2 kupatila. Rušila zidove, zidala, malterisala, letnju kuhinju napravila. Šta da ti pričam, Bora? Šta da vam kažeš? Tebi muškarac ne treba. Meni nikad nije dosadno. Pa to znamo, Goco, tebi nikad nije dosadno, ali znamo da si uvek bila hiperaktivna. Ali morate pitati, evo, dragi naši gledalci nam pišu od jutros šta su oni to sve primetili i šta oni žele tebi da kažu danas, eto, uživo, pred ulazak. Zato što ja nemam puno vremena da ih gledam, Bora. Da tačno ti kažeš na koga da obratiš pažnju. Jer ti uvijek kad dođeš, što ti ne radiš da zadaš nekome? Pa ne radi niko da ti kaže pravo isto. Ko radi sad najviše? Ma ne znam ko radi, možda malo se angažuje tu Milena Kačavenda, možda se ona žena tu nešto angažuje, ali u principu nemaš za koga da se uhvati, kao što je ne bila Sandra Rešić, na primjer, radili su i ranije godina i muškarci. Sad muškarci truba, ništa ne radi. Jer Sandra Rešić je čak i Vuk Momu prala čarape onda, sećaš se. To je radila. Eto, ne znam da je prala čarape. Pa oni su se u stvari otimale ko će da mu opere čarape, ko duks, ko gaće. Dobro i to? Kad sam ja to rekao, tad u Beloj kući napala me Rešić kako da je nešto, to nisam, kad sam primetio da su se one zaljubile u njega tu. A dobro, da, on im je tu bio sad interesantan, javna ličnost, pevač, ovo, ono, ove pevačice, to... Pa vole da, tako to ide. Neku pesmicu da im napiše i... Da, ali evo kaže, zdravo, najljepši par, pozdrav iz Hamburga, i kaže, Goco, kaže ovako, za te pozdrav mama Džeku i da nam dođe opet na Adu, kad dođe leto, kaže Jana, da im dođeš na Adu, a vi pišite, znam da volite, pozdravite gospođu Džeku, ali pišite nam šta ste to primetili u Beloj kući, u našoj eliti, jer danas će Goca, kad uđe, da tačno im kaže, šta im to prvo kažeš, Goca, uvijek si govorila,
gledaš kujnu, džubre... To nije normalno, prošli put, ako me sad danas zatekne takav nered, ne znam šta ću da radi. Boro, pobacaš ću sve živo. Kako to? Ti si rekao, misliš svake sezone da je najgore? Da je gore, ali od gore ima gore. To je lepo naš narod kreku. Šta je sad najgore što si vidjela? Šta ti kaže, prošli put, znači, kuhinje je bila katastrofa. Kako ko kuva, tako ostavi, frižder je bio, ubuđale se neke makarone, ručkovi neki ubuđeni. Niko nije bacao ništa. Ništa, džubre, kesa, ono bacaju pored. Bože, bože. Sećam se, jedino je Bora svaku noć izbacivao. Džubre sam je u pola šest, tato znaš ono kad uđu da bacaju, tad ga izdesu. Znaš što je najveći problem što primetila? Oni su utripali, stvarno da su elita. Majke mi ti kažem. Pa elita se zove. Oni su stvarno utripovali da su elita. I da ne trebaju tu ništa da rade. Očekuju spremačicu. Najverovatnije. Pa dobro, možda im dođe. Možda im dođe, ali možda... Po džepu, ja bi po džepu lepo udarila. Evo mnogo poruka, stiže Goca, kaže Dijana. Danas kad uđe u elitu, treba im reći da su svi kažnjeni i da im je smanjen budžet. Treba baš svi da čiste od Janjuša, Maje itd. Glupa je izjava da su oni nesposobni za takve poslove. Ja bih maksimalno kažnjavala jer su grozni i ljigavi. Ovi koji čiste trebaju dobiti to je mjesec dana u odabranima. Volim kad Goca vitla onim štapom. Pozdrav iz Splita te pozdravim. U Bože, Bože. Kakim štapom vitlaš? Pa onaj moj, znaš. A uđeš ti? Poskok, da. Aha. Ja sam ga nastavila poskok. Ali dobro, evo kažem. Izgonjala štap taj. Nisam da to bi tamo čeka. Aha. Evo, Goca poslala je, kaže, Jana, jednu sliku, ako možemo kratko, samo da vidite gdje ste ti i Jana, kaže, ako se sjećaš ove gospođe, čisto je to samo da pokažemo sliku, evo vidiš. Gdje se sjećaš, gdje ste se, više ovdje si bila... Da, u kupaći kostim to sam. Pa na Adi, vidiš. Pa da. Evo ekskluzivno, Goca u kupaćim kostimu. E, Boro, znaš što ima najnovije da ti kažem? To će ti biti svi iznenađeni. Znaš ono rečenicu, nikad nije kasno? Da. Dobro. Upisala sam autoškolu, položila sam testove prošle nedelje. Iz prve? Sutra, da. Sutra počinjem da vozim. Ček, iz prve si položila testove? Iz prve testove? Čekaj, si učila i skripti ili si išla u školu? E, ako vam kaže mi kako sam učila, išla sam, moram se ide časno. Da, da, dobro. Čekaj, čekaj. Došla sam u Kačinu, nisi imala internet. Pa sa onda koliko imaš ono u svome telefonu, malo. Nemam internet, ne mogu da idem na kompjuter, ne mogu na tablet, ne mogu ništa da uključim. Iz telefona učila sam, ko budala Teodora je rekla, ja ne mogu da verujem. I kad sam položila prošla nedelja test, njenu Škodu što je dobila Rapid iz zadruge, ostavila mi ključeve i kola. Ona je tu, Škoda je dalje tu. Da, Škoda puni kod mene na prelaz. Pogledaj što je Škoda, Škodu ti najviše zaslužila. E vidi što je sudbina. I zadnjih jedan, pa da nije bilo Goce, da nije ušla 14. januara, 13. januara. Nikada ne mogu zaboraviti. Svaka čast Goco, evo, baš je stvarno lepa veza. Škodu Rapid si dobila. Znači, nikad nije kasno. Nikad nije kasno, Goco, eto. Znači, učenik bila u autoškoli. Jel ti nije bilo sramota? Autoškola Zoki, ja? Jel ti nije sramota? Pa šta mene, što da bi sramota? Pa da, šta kad... Šta? Privilegije neke. Znaš ti da sam ja malo frik. Pa nema šta privilegije, dobiš testove, mora da radiš. Da, sad su testovi debeli, deblji ko četiri ovi... Ne, kompjuterski, Boro. Kompjuterski? Dobro, imamo 2000 pitanja. Prvo sam trebala malo, pošto davno 2-3 godine nisam ni bila na laptopu. Sve šta ti treba, ideš na telefon, pa tako to... Sve što ti interesuje, te restuje šta mi interesuje ja. Reci mi, evo ti, si zapamtila sve znakove? Kako nisam, bre. Pogone, trocikle, četvorcikle. Trocikle, to mi bilo malo, da. I ono, masa, deklaracija. Oznake na gumama. Goca, kako su ti išli ovi kružni tokovi? Kružni tok. Prvenstvo u saobraćaju. Pa dobro, vidjet ćemo, sutra krećem da vozim. Sutra krećem da vozim. Sutra prvi čas. Nemam. Jesi vozila nekad? Nikad nisam vozila, Boro. Nikad nisi selo auto? A baš ja ti kažem. Pa ne, pa dobro da li je dobro. Ne, nisam, da. Šta je to? Sutra prvi put sedam za volan i ja vozim. Evo Tamara informer, kaže, obožava da te gleda i kaže, Goca carica položila vožnju. Mislim, testo je svaka čast. Evo imate ekskluzivno vest. Eto, Goca svaka čast. Znači, nikad nije kasno da zapamtite ovu moju rečenicu. Nikad nije kasno za nešto za što zacrtate da uradite. E, ali dosta zadrugara i ovih elitnih i ovih prijatelja nemaju vozačku. Ja sam sa dosta njih pričala da nisu polagali, da se plaše. Znaš kako, eto, bilo ono krizne 90-ih, tu nismo imali auto, nismo nikad, gdje je Sava napunio 18 godina, išao na polaganje, položio isto, kupili auto i tako. Gdje god je trebalo, Savo vozi, Savo vozi, Savo tamo, Savo ovamo, prošle godine. Ko te je sad kod tebe ubedio? Znaš ko me ubedio? Moja pokojna Zorica. E, jeste, drugarica Zorica koja te podrška, koja je bila u zadruzi. Kad si prvi put, eto mora kažemo Goca, kad je ušla prvi put u zadrugu za novu godinu, kad je zagrmela, njena podrška je bila Zorica koja je ušla s njom, ako se sjećate one crne žene,
crnom kosom. Mlada žena, mlade 59 žene, godina. Njena najbolja prijateljica godinama, njena podrška bila je to preminula, nema godinu dana. Nema, Bora. Nema, nema. Danas mi se rodila unuka, posle 5 sati mi umrla drugarica. Da, jeste, da, no ja te zovem da čestitam, vidim plačeš. Njim, ma kako šta plače goca, ono treba da, da rekao možda od sreće kad ono, eto, desila da. Se ta sada. Ali sve to iskušenje, znači sve kod mene to tako ide. Tako ide iskušenje, ali dobro, kaže, dobro jutro, pozdrav svima u studiju. Neka Goca kaže Aneli da radi nešto, a ne samo da smisli sa Janjišom. Jel radi nešto Aneli? Ništa ne radi, Bora. A ko u stvari kad podeliš one zadatke? Niko stvari, ne radi, oni ne možda i navodiš da radi. Kako? Što se to toliko promenilo? Toliko se promenilo, toliko to je generacija, znači gora od gora generacije. Mislim da ne doživljavaju autoritet više niče. Pa ne, pa ne, pa nešto oni kaže zbog mene, nema šta zbog mene. To valjda zbog kuće gde si došao. Ja kad sam došla bila sam zahvalna što sam ušla unutra, pa nisam dozvolila štala da mi bude prljava. Kako su to lese? Seć, kako štalu sam čistila, dva pa, puta dan. Pa ne, ti smo čtalu, mužla me kravu. Ti si jedan period posle pa duže. Pa sam zahvalna kuću gde sam došla, bre. Oni tako. Nič ni vredno, ni sve to nije. Pa da, ali kažu, ukućeni se brane time kao ne kuvamo pa nećemo da čistimo. Laže, bre. Kažu, da li oni pike kaki, tuširaju se, da li čiste toalet koji... Laže da ne kuvaju, Boro, prljave šerpe, skuvano, išla ja prošli put redom. Ti kuvaš, ne kuvaš. Ti kuvaš, ne kuvaš, ti kuvaš, ne kuvaš. Pa čistovi sudovi. Sad će biti tako, ne kuvaš, sve ću da bacim. Da uzmeš i to. Majke mi ti kažu, pošto ne kuvate, nema mi ne treba. Da, da li Anita nešto radi, matora? Pa matora, da ti kažem, ove godine to je se desilo što je se desilo, malo je izgubila motivaciju za razliku druge godine, ali oporavit će se ona. Kako ti deluje sad matora onako kad... Pa utučena je, vidi se tačno da je povređena. Nije to što je prevarila, mislim, to je prevara više normalna stvar došla, nego što je povređena. Nije mogla da veruje da je ova mala to njoj uradila. Na to dan je najviše to. Najviše kaže da. Da je bolište na dan venčanja. To je uložila 30.000 evra da je tu, što bi je rekla, spičkala za ništa. A ste vi bili na svadbu? Pa nije nas pozvala. Kaže samo najuži prijatelj. E, to je najviše nju sada pogodilo. Ne to što je ona sad preverila. Ja mislim da je to ona bila i svesna toga, nego nije mogla da veruje na dan venčanja kad treba da kaže sudbonosno da, da to uradiš. Dobro, šta bi, te, ti kad uđeš unutra, ali kako to, ja, ti ona... Da ti kažem, ja sam to Bora i očekivala, realno gledam. Očekivala se? Ma očekivalo se, pa to nema. Znači, sada ima tu ljudi koji, što bi rekli, ono, naš narod gazi preko mrtvi da bi došli do cilja. I zbog para, znači, spremni su sve i svašta da urade. Mala želi da postane poznata, gde je živela, sad došli smo do zaključka da je nezdrava sredina gde je živela, na da selu da je živela, neke, da. Da promeni neke stvari u životu, majke, uzela je stvar nešto. U svoje ruke, iskoristila je matoru. Ali dobro, vidjet ćemo šta će to bude. Njih yes. brat je juče pričao, imali smo, eto, to neće mnogo god su tebe mi da ispitamo tim stvarima, ali eto, čisto da prokomentarišeš nam zašto ti ulaziš utorkom u kuću i eto, znamo da matora uvijek te prva dočeka, ono, uvijek je bilo yes, godina, ne znam sad kako... Pa i sad isto, ono, drago je kad me vidi nekako, znaš kako oni koji me iskreno vole, njima i drago kad me vide, valja malo tu neku moju energiju da prenesem da na njih. Tako, na njih, tako malo počeškam je, da ohrabrim je da ide dalje, život ide dalje. Kaže Milanka Goco, kaže ih po džepu pa će se opametiti pozdrav za sve i koliko to Goca ima godina kad ima pravo da polaže. Pa nije Goca matora ljudi. Pa ima 72. 72 godine je. Kaže, ja imam, kaže isto Duka, Đuka, izvinjavam se. Veliki pozdrav za redovci, Džehvi, ja je obožavam, a za autoškolu bravo. Ja imam 53 godine i dvolim se za polaganje. Nema pitala bi Gocu imali li Eliti po njenom mišljenju neko čestit i da je tamo. Da je neko čestit. Pa čestit. Teško pitanje. Nema, ne verujem u tu ne čestitu. To. Ne verujem. A kako ti... Boro, toliko su apsolvirali reality. Znači vi ga ste ušli ili ja ga sam ušla. Znači, to nisam imala pojma šta je, kako je. Oni su tako namazani, oni su toliko izvežbani. Oni su to gledali, apsolvirali šta, kako treba da se ponaša i šta treba da radi. Pa da, ali evo kažu, ono što smo mogli eto, da vidimo sad, nešto je najaktuelnije tu uz matorinu priču, jeste i Ša i Miona. Jesi to nešto primetila, to možemo eto da prokomentarišemo? Pa ja nisam primetila, sinoć sam gledala ovaj... Aj to ćemo posle reklama pa da eto prokomentarišemo. Tu sam malo gledala, ali ajde. Mislim da je on prija. Čekaj, posle reklama ćemo, da. A, dobro, ajde, dobro. Idemo na reklame, pa. Dragi naši gledalci, kao što možete da vidite sa nama u studiju, danas je prva gošća, naša mama Džehva, koju smo mi upravo i čestitali, poželio je sreću, gde je upisala vožnju i položila testove iz prve.
Pa vi recite kao ne može da se uči po stare dane. Koje stare dane, žena bre? Da. Završava posao bolje nego bilo koji majster. Teodora nije verovala. Pa ko će da veruje? Kaže, nemoj, molim te, šta će ti to, to, nema šanse ti to da, pošto je išao na kompjuter, prvo moramo od da sam, se vratim da uđem kako da otvorim kompjuter, pa... Da, sve pomalo. Saj, pa pomalo, pa ovo, pa ono, pa trte, mrte i... I na kraju, da. Evo, god sam da nastavimo to pitanje Mijana i Ša, da li si pri... to... E, Borovo, nisam ja to nešto primetila. Pa evo, krenulo je to sad. Ja, da, to, sinoć sam nešto uvatila malo priče, ali mislim da pričaju o muzici malo ovako, ovo, ono. Ne mogu da verujem. Pa dobro, čemu će drugo nemoj muzičari? Pa dobro, šta voli mlade? Oni su i muzičari. Pa to ti pričam, imaju temu. On voli da ima mladu. Voli, da. Voli Ša, eto, uvijek je... E, on, oni matora isti su, majke da, mi. Da, oni kod da su braći. Uzimaj ono što njih neće. Voli i onaj ko te voli, makar bio kamen goli. Lepo narod to govori. Ušto je dobra ta rečenica. Pa da. Kako je, voli ono... Voli i onaj ko te voli, makar bio kamen goli. E, oni ovo vole... treba svaki dan da slušam. Svaki oni dan. Vole ono što njih neće. Pa jeste, ele... Tara ga je, sad čuje, bo satrla. Evo, ova mala isto. Ali džabe on sve tako... Ali ne znamo, mislim... Mi smo eto snimali tu sad opet da ponavljamo, bit će to eto i na Balkanskim veseljima ta epizoda. Stvarno lepo izgledalo. Stvarno je lepo izgledalo, bilo je to sve zadovoljno srećno. I... Pa to je toliko namazano, to su tolike foliranti, pa ja ne mogu tebi dobro. Ti nemaš zlaki na jeziku, ti si tako. Majke mi, ja to ne mogu da... Evo Dušica iz Australije, kaže i Milojević, pozdrav za Džehvu i Bori i Milici, prelepa, prelepa izgleda, sposobna. I Milica i Džehva što hvate rukom, isto što rukom dotaknu. Što oči vide, to ruke rade. Da. Što oči vide, to ruke rade, kaže. A sećaš ti one venčanice kad sam slušala u Zadru? Što je... baviš ti sa šivenjem nešto? Pa mo, čekam tebe. Nemoj da čekaš mene, ja sam prezauzeta. Bavim se, ja evo sad mi... Ja ne znam gde bije. Stoje mi haljine, eno, tamo, kod Šnajderke, kod, baš kod ja piramide, nikako da ja još sam pokrenula dole, kako sam ušla u kačara, unela mašine. Jedino, evo sad idem da kupim materijal, jedino Teodori, ti, nešto šijem. Jedino ti da me naučiš da šijem i da više juče ne idem. Juče sam šila nešto za neko kuće. Ide na Novi Beograd, tamo gde sam živela, komšinica mi tražila neko djelce. Džeper neki malo da ga... Ne, ne, malo futirano, lepo, u delce. Aha, onako znači, čupava nešto, jel? Da. Goco, kako je, mislim... eto, mislim, da te pitamo kako je Teodora, znamo da izbacuje album, da se snimaju pesme. E, da. Evo sad u četvrtak će da ima spot jedan snima. Gde? E, ne znam gde će biti. Po nekom studiju ima, igraće malo savremeni. Ima partnera. Aha. Savremeni, pa da iskoristi malo to svoje ples, znanje. Ples znači, da, aha, dobro. Da, savremeni balet. Lepo, da, sad mi je pokazala. Lepo će ti izgleda, balada da. Neka čim je balada. Jeste, da. To je dočekač. Kaže, evo baš Goran Vuković iz Brisbane. Pitate Goca, kaže, pitajte mama Džehvu da li gleda paparaca lov. I šta misli o Teodori? Što lo, se loše obhodi prema sedmoj sili? Jer to, njih, jer to je njihov postrom. Pozdrav pa Goran. Eto, tu malo da, uvek imam sa Teodorom ovaj problem. Sad, ja uvek joj kažem, ali ne možeš. To je valjda jače od nje. Umorna dođe, valjda sa nastupa i jednostavno ne može da sakrije to. Da nije spremna za novine, ali ne može, takva je, jednostavno je takva po tom pitanju i rekla sam da više neću da je govorim, nek radi, svako odgovara za svoje postupke. Da, ali ja, ko ide na nastupe, ja to Bori, kažem, skidam kapu, ja samo što od jedne tačke da. Do druge preletim, ja sam već slomljena, mogu misliti oni pa nastupaju. Pa nije na mene, da na mene ne bi bila takva. Ti ne, a? Pa ne, ja na primjer radim, evo, ja petak, subota, nedelju radim veselje, znači svako veselje mi traje 12-13 sati. Pa ne mogu, ja volim da... I to moraš prije da dođeš i zadnja ja da izađeš. Da, ja prvo, pa mislim dobro, 12-13 sati radiš. Ali nije na mene, znači nije po tom pitanju. Je li dalje kad te prepoznajem ti kažeš nisam to ja? E, zadnji put sad pre neki dan to bila, sad kad je bila zadnja svadba, došla žena. Kaže, ja da vam kažem što vi meni ličite na onu iz Zadruge. Ja kažem, ma svi mi to kažu da liči. I... Kaže, toliko, i glas imate, pa kaže, ma svi mi to kažu. Ali nema vremena, ne gledam ja to, gospođo, ali mnogi mi kažu. Ali znaš, Džekva, da si... I sečemo mi torte, 40 torte bile. 40 torte si sekla? 40, i ona sad došla da ona pomaže tu torte seč. Oni su joj ovaj, organizovali da ona seči, ajde ja da pripomognem. I radimo mi taka, taka, taka. Ona kaže, pa vi ste ispretni tako, brzi kao. Ja kažem, aj sad moram da ti kažem, to sam ipak ja. Pa ja ne mogu da verujem. Pa daj brzo da se slikamo. Pa da, ja ne da mogu se slikamo, da ja... Ja ne, meni je bilo smešno, Bože dragi. Borovo, kako, koji prilog je ono bio da je ona gospođa ista Milica Dugalić? To je bio prilog jedan da u znači, Džeko, Medoksu, ti ne Medoks, to je Medoks. Pa dobro, ima ljudi stvarno liče, ima sličnosti. Ali ti i frizura, i glas, i ponašanje, pa isto, ja sam mislila da je to Milica Dugalić. Pa da, ima, ima ljudi. A s kojim sam bila u Zadruzi. Ima ljudi liče.
da ima da. Kažu, eto, pozdrav za Gocu kad uđe u elitu, nek napravi red, da ove nedelje čiste sve žene, a sljedeći muškarci. Jel može to da se izvede? Ma ne može, ni žene, ni muškarci, sve to isto. Ma nikad, to nije Boro, kada nisi bio u zadruzi, da to ne može da se... E, ali sad stvarno, ne znam, niste bili, možda vidite samo preko TV ekrana, toliko je lepo Boro. Sredili kupatilo i onaj kult. I šminkernicu. I šminkernicu. Stvarno ljudi su se potrudili da im olakšaju. I veš mašina ima tamo i dobijete žentone, ali ne vredi. A mi prali na ruke, sušili kosu u rerni. Znači, šta ti kažem, pa za omiljene tamo. Kad sam uletela dve nedelje kod omiljenih. Ali tamo bar čisto. Imaju hranu, dobiju, kafu dobiju, deterđent dobiju. Ono je odabrani. Dobre. Čekaj, kako oni žive? Doručak, ručak, večeru dobiju. Sve. Katastrof. I tamo? Kuća bila prljava. Dobre, Jerko, sad ću da uđem, pošto redko kad uđem tamo. Da uđem da vidim. Rerna, špore. Kupatilo, šta ti kažem? Kod omiljeni. Dobre. Odabrani. E, baš uđi danas i pozdravi nas da vidimo kad si ušla. Da. Kod omiljenih uđi. Znači, ništa ne poštuju. Da li bi ti smela, eto, biti drelevci da kažeš njima kad uđeš da ih zaplašiš, da kažeš da je budžet nula, ako ne čiste? Ne znam. Vidjet ćemo. Rekla sam ti od prošle nedelje, još malo, ajde imaš toleranciju, ajde tamo, vamo. Navikavaju se kao. Da se navikavaju, ali kasnije posle toga veliki šef. Nemaju rođendane, nemaju slavlje, nemaju... Da, kazi ih je, da, jeste. Ali šta nekog zaboli, onaj kaže, kako se zove Nikola? To tako neotesano jedno govedo iz Crne Gore, da to nije normalno. Šta radi? Ma idi bre, beži bre, ja ne znam gdje je rasto taj dečko šta je radio. Pa evo kažu, isto kaže, slađa Blinda je najprljavija Janeli. Jes! Kaže, naterajte Zolu da se okupa. Se Zola kupa? Da ti kaže, maljka li je. Zola? Ali vole ga žene, vidiš nešto. Vole u elitu. U zadruzi ili kako već da kažemo, vole. Šta vole bre oni? Samo kadar vataju i to je to. Pa, to vole bre, da bude interesant. Zola na 100% kad uđe. Ona mala crnovica Janjuša, bože, dragi ona Volička Janjuš, metar i po višlji od nje bre. Šta će ti to bre? Pa uglavnom to tako ide, mala žena. Pa Nemanja bio baci oko na nju. Nemanja? Pa Nemanja ovaj mali. Šta se bavi, on nešto muzikom vole. Aha, o isto crni, one, lep u eliti. Pa da. I ona neće ona njega, ona će Janjuša. Pa da, hoće Janjuš. Janjuš i Zola, Alfa i Omega. Baš hvala. Da, uglavnom su iste poruke, svi kažete, neka goca kaže da očiste, znam, da gaca kaže onik. Ma znam, kažem ja, kad bi se ja pitala, ja bi njih sredila kad bi išlo po mome. Ali ima tu neko nadležan koji odgovara za to. Da. Ne dom po mom nahođenju. Kažu da daš metlu Aniti malo, da čist, ništa živo ne radi, lepo pa vam je. Pa radila je prošle nedelje. Kaže Kovina, spodre nedelje. Prošle nedelje nateram ovoga, kako se zove, Požgilja. Požda? Pa da on nije sad tu, on je izašao i rekao će platiti kaznu. Uzeo da pere sudove, ja došla kući, nešto se bavila, nisam imala vremena da gledam. On diskvalifikuje. Pa da, eto, ali rekao je platit će kaznu. Ne, ali sin teme bilo da ti prođe vreme, ništa nije. Nije. Kao da je bio u nekoj depresiji. Toliko obećavao, toliko je ovako ću, ovo ću, ono ću, na kraju ništa, Bora. Pa da, evo kažu, eto, vidim baš... Baš je to čudno i baš nekako... Pa mnogi tako uđu kao na velika vrata, misle da će da, tamo da... Da obećavaju jedno, drugo, treće. Koliko puta meni ljudi tako, ja kad bi ušao, ali to ja bi ih tamo, ja bi mozak izvrno, ja bi se šalio, ja bi napravio haos. Ja rekao, to ti misliš tako što pričaju, brzo ti ne urade ništa. Brzo su oni tamo bre u zvezde, da ti kažem iskreno. Pa jeste, gledamo... A to nije bilo pre tako? Nije bilo. Evo, u zvezde se kaže... Prvu zadrugu ja... Nije tako bilo. Nije dobro, prva je prva. Stvarno je bila, prva je prva, ovo je sve kopija, ali ovo je sad najgora kopija. Kažu dosta o matori, kaže dosta o matori. Koristi nesreću Anite, pa misli pa da je žrtva. Pa šta nesreću Anite, Boro? Kaže, ona je najveći prevarant koji se pojavlja na ekranu. Jesa, šta je ta mala? Ajde, sad si mi iznervirali. Kako evo, može... to kaže Vera Jović. Pa šta, ajde, što je uzela sve te silne pare izdržavanje? Što ne plati stan u Beogradu? Nego ajde svi kod matore. Ajde, molim te. Matora ih iskoristila. Kažu oni iskoriste matoru, svi iskoristili. Svaka partnerka s kojom je bio iskoristila. Prvo iskoriste za kadar, drugo dobiju odmah povišenu... Gledanost. Maš gledanost Marketing. Za gledanost, nego lova, bre, u pitanju. Honorari. Honorar već sad je dobila i sve to. Da. Boro, ja mogu da shvatim žensko da ide sa muško, ali toliko da se foliraš da nisi gej, a da ideš... To je stvarno meni problem. Ali gledaj, njen brat jučer rekao da mu je, kaže, matora je najviše to palo teško, kaže, ne bi je toliko palo teško da je prevarila s muškarcem, nego što htjela da je prevari sa ženom. I tu ne navukla i tu, bre, a ta navukla pa je na nju. I ta isto je namazana iz Hrvatske. Aha, Mateja. Kako nije? Možda ona želi. Ona gleda svoju šansu da i ona uđe u zadrugu da se izreklamira.
bavi se TikTokerka. TikToker, na to je treba reklama, to je savršeno navukla, je ova neiskusna pa nastala na rudu. E, ta je bezobrazna, na primjer. Pa. Za mene, ta je bezobrazna. O, ta, ta je navukla, ta je iskusna i ta je navukla, Bora. Da, evo kažu, zašto ove žene brane matoru, jer nitu mlado vukla, ako nje da bude lezbijka sram, da je bude, bilo meni je bruka što ženski rod matora neka traži muško. Ja imam dve ćerke, ne daj Bože da su ko matora. Pa reka traži Anita muško. Kad je nek muško probali ima dete. Da ma ne, ja to mislim gledam. Ma ajde be. Svako nek... Ma svako za sebe, svako ljubav osuđuje. Ljubav je ljubav. Razumeš, ja nikad nisam osuđivala, svako ima pravo da radi šta hoće svojim životom. Da li će imati muško muško, da li će imati žensko žensko. To je njihova stvar i svako odgovara svoje postupke. Ja sam uvijek imala tu devizu. Da. Evo, pozdravljate i obožavate gospođa Monja Martić iz Sombora, kaže da ne zaboravim da te pozdravim, kaže da živi za utorak i pola dva, kad se pojaviš šta pićem u ruci. Samo napred, draga Džeho, je danas da narediš onoj porcelini slađi, da slađi, za dve sezone pretjera. Može jednom da oriba gornje kupatilo. Neke osobe stvarno ne pipaju ni svoje stvari. Obožavam vas, gospođo Gordana, kaže, eto, Monja Ili Martić. Ili se treba si ovako malo da mi sedneš. Da. Bora, vidiš da je... Nema, Nema veze. Da mi stane veze. Da sam ti okrenula leđa. Ne, tamam posle. Tamam posle. Pa mi smo... Ja te volim, obožavam. I ja tebe isto, znaš da smo uvek i na rođendanima i tu. Vredna si, radna, borbena si, to mi se sviđa. Znaš kako sam spremila slavski kolač? Veru Reci ti. Mi kako da oni ukrasi budu beli, ti znaš što posle. Znaš kako ti... To stavila sam i gustin, stavila sam i so i brašno i vodu. So i brašno, ja obično stavim s razmeru jednaka so i brašno da se napravi. A, kao toliko pasteli. Soli. Ja tako stavim. I onda ih malo onda samo zapeču. Samo jednu kašu. I znaš kad i zapečem? Ja i zapečem kad skoro gotov kolač. Kolač i onda ih staviš gore. Da. Da. I onda tiho, polako, na vatri. Malo smo eto kasnili, Goca to je bilo malo guže i saobraćaju, nema nešto mnogo ni vremena i Goca mora da se sprema. Idem posle kod njih. Ide dalje, ide sprema se za Elitu, mnogo poruka stiže, eto, pozdravljaju te, svi kažu da im eto malo, mislim pa Goca uvijek bila stroga prema njima i uvijek je gledala kako da ih malo motiviše da rade, ali gledam, ne vredi. Goco bez si za novu godinu, Goco? Radi. Radiš gde? Romantik, restoran, Pančevo. Opa, mnogo bato. Da. Opa, bato. Možda dođemo malo? Dođete. Gde ideš ti? Ja sam na Zlatiboru, radim na Zlatiboru. Pite mene gde sam. Ne, gde si ti? Nis. Ne znam. Ali si zajedno? Pa ne bre, ja radim, ona će, ja sam i pozvao, može dođe i sa mnom, ali... Ali vidjet ćemo, ali ja idem ono, imam dnevnu žurku preko dana u Beogradu i brzo piću na Zlatibor, tako da... Već godinama unazad ja radim za novu godinu i... Svake godine. Pa da. Svaka čast. Reci mi samo još kako si snašao ulozi bake, kako je maja. E, da ti kažem, preslatka, da, preslatka za kraj, da, znaš, stvarno smo presrećni, Sava i Dada i ja i Teja, Seja, svi smo zadovoljni, mala je mnogo dobra. Fina je, oni su se super snašli u ulogu mame i tate, da ti kažem iskreno, odmah posle toga, jer tog istog dana kad je bila sakrana, trebalo je bebu izneti iz... Ne možeš kako god okreneš, ne mogu bez moje Zorice. Da, trebalo je da... Da, nisam mogla da odem po bebu, išla je Teodora po bebu i ja sam to vidjela da Sava, ako ti rekao ne trebam Savo sine, ja bi dostanem u Kačarevo, nekako bit će mi možda lakše da sam u Kačarevu, tako da super su se snašli i kupali sami i ma super, super, kažem. Dođu, si sašila nešto? E, ništa, nisam, još nisam za nju šila. Ima stvarno da se kupi lepi stvarčica i stvarno je modiraju i ma slatka je, lepa Vidimo je, dobra. Vidimo da je Teodora presrećna. Jeste, jeste, ona je presrećna, da, što je rekla pre neki dan, malo me potresla. Ja ću biti najbolja tetka, ali to je asocirala na svoje tetke. Kakva će ona biti tebi. Da, pa da. Dobro. Ali eto, vidjeli smo kako se zove, da eto, Sava se lepo snaša i Adriana. Jeste, jeste. I eto, pa Bož zdravlje, Goco, da vidimo eto godine možda i prinovu i kod Teodore. Nemam ništa protiv. Kad ona bude odlučila... Nika, jel ima sad dečka ili ne sušte da pričaš? Ne sušte da rekla mi je da ne pričam. Nemo ni da, da pričaš onda. Da, u njenom privatnom životu, ja ću da je ispoštujem. Važno da radi na spotovima, radi na pesmama. Na pesmama, spotovima, ne za novu godinu. E, ne znam, još nije odlučila. Još nije odlučila, znači, ali nova godina, znamo da će neko iznenađenje da bude. Goco, mi ti želimo svu sreću danas, da je to malo zadruzi u Eliti, malo elitne zadrugare, malo elitno uzdigneš, da budu čisti, pedantni, da ih pročistiš pred ovaj početak ovog posta. I želimo ti svu sreću, mi idemo malo da vidimo šta se dešava u Eliti. Hvala vam na pozivu, kratko je bilo, ali slatko. Bože zdravlje, pa vidimo se u nekom drugom vremenu. Drugo, ja znači što jedno do nove godine dođeš ili posle nove godine da spremiš oko Božića. E da, može, može. Božiću, novogodišnju emisiju da nešto spremiš. Da.